Posimo ljudi, ja sam Andra, u današnjem vidu igrao Minecraft na Sarmi Craft. Izvinite što dugo nije bilo videa, pravili smo neku pauzu. I da, igrat ćemo Minecraft, pošto ga dugo nismo igrali. Izaći će, pošto sutra izlazi AMV, tako da, evo, igrat ćemo Sky PvP, ajde. To volim da igram. Čekaj, brat. I pišite mi ako hoćete teksturu. Da vam pokažem. Au, jebot. Malo je izmenjena, kao što vidite Sword je drugačiji, ali dosta dobra tekstura. A ovo sam jebotina. Nebitno, stavit ću link od ove teksture u opis, to je Stay True se zove tekstura. Evo mater. Ok. I ono, Classic. Fun fact je da imam kockasti monitor, ako nisu znali. Od 16 inča. I napišite ako hoćete vlogove u komentarima, pošto mi uskoro počinje škola, mislim svakom, ne samo meni. Tako da, to će biti dosta dobro. Ok, lik se sam ubio. Ja sam oboleo, mamak! A majke mi. Obavezno bacite taj subscribe. Idemo na 10 saba. Šerite naš kanal. Pišite, ako stigne do 10 sabova, pišite sabova, pišite koji da bude specijal, jer ja iskreno ne znam. I da, možda izbacim... Au, brate, nemaš teorije. Idem da igram nešto drugo. I da, izaći će survival možda. Nisam siguran. Ok, survival niko ne igra. Super. Moram se jako da sam na Sarmi Craftu. PvP. Da ne moram da idem ono govno. Ako hoćete neki tutorial, ako hoćete specifikacijama kompa, evo da ću vam jedno 8 GB. Ništa spec komp. Mislim za cenu kida iskreno koliko sam ga platio. A što ovaj brat nije imao? Ovaj naš na steko. Ovaj brat čega nema. Ali majke mi. Znači dugo nisam igrao na Sarmi, ima sigurno 5 mjeseci kako nisam ušao na Sarmu. Što Sarma ima 3 mjeseca, nema toliko. Nije snimao isto zato što nisam snimao, zato što je meni ginuo pas. Au, brže. Kako sam preživao pad. Au, brat. Otos. Još malo bukvalno video treba 2 minuta. Koliko sam imao? 4 minuta, to će s ubrzanjem biti isto 4 minuta, neću da ubrzam ovaj video. Isto. Potrudimo se oko GTA, tako da izvidite. Zato što... Au, jebote život! Brate! Ako hoćete
ostavit ćemo IP od Aternos servera, to jest ja ću da stavim u opisu videa. Tako da. Kad bi znali za kamere koja je tuča. 10 lajkova snimam sa majkom klip, hoćete tako? Može, mama? Jeli? Šta? Znači, milion lajkova snimam sam. Može 100? Znači, ništa sa klip sa majkom. Znači, da, 100 lajkova, ali to je nemoguće iskreno za 9 saba. Koliko ima 8, tako? Ovdje neko. Ovu mamu ti jebem. Da! Ok, prvo što ću se vidimo. Idemo na Bajram Bogara! Allah, Bajram Bogar, Allah. Četnici protiv muslimana. Ko je pobjedio? Nije srobala vas. Ok, to je to što se tiče ovog klipa. Nadam se da se svidao, nije vam svidao. A mi se vidimo u sljedećem. Pozdrav! Dobro, ok, lik se sam ubio. Ja sam oboleo, mamak! A majke mi.